Otvaram 65. sednicu Odbora za administrativno-budžetska i mandatno-imunitetska pitanja. Molim da utvrdimo kvorum. Sednici prisustuje 9 članova i zamenika članova odbora, tako da konstatujem da postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. I želeo bih samo da vam kažem da mi se javila gospođa Mira Petrović i gospodin Đorđe Milićević, koji će nam se pridružiti jako brzo. Napominjam da je članom 52 Zakona o Narodnoj skupštini propisano da u slučaju raspuštanja Narodne skupštine, odnosno nadležni odbor Narodne skupštine, vrši samo tekuće ili neodložne poslove, kao i poslove koliko su vezani za zakonski rok. U konkretnom slučaju radi se i o tekućim poslovima našeg odbora, ali i o obavezi koja proizilazi iz Zakona o načinu određivanja maksimalnog broja zaposlenih u javnom sektoru. Saziv sa sednicu sa predlogom dnevnog reda i materijal uneti su sistem elektronskog parlamenta, isti možete da pogledate na svojim računarima. Takođe, ovaj materijal vam je ranije dostavljen u štampanom obliku u vaše poslaničke grupe. Kako nam je umeđu vremenu od sazivanja sednice dostavljen predlog Agencije za energetiku za utvrđivanje maksimalnog broja zaposlenih na neodređeno vreme u stručnoj službi Agencije za 2016. godinu, predlažem da dopunimo dnevni red ovim predlogom koji bi razmatrali u okviru 13. tačke, a dosadašnja tačka 13. razno bi postala tačka 14. Stavljam na glasanje predlog za dopunu dnevnog reda. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo jednoglasno izvršili dopunu dnevnog reda. Da li ima predloga za izmenu i dopunu dnevnog reda? Ne. Konstatujem da smo... ako nema, stavljam na glasanje, oprostite, dnevni red sednice u celini. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo jednoglasno utvrdili dnevni red u celini. Hvala, gospođo Dedić. Pre prelaska na prvu tačku dnevnog reda, predlažem da usvojimo zapisnik sa 64. sednice odbora. Da li ima primedbi na zapisnik? Ne. Stavljam na glasanje zapisnik sa 64. sednice odbora. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo jednoglasno usvojili zapisnik sa 64. sednice odbora. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu, napravio bih mali uvod u vezi sa dnevnim redom današnje sednice. Kao što znate, Zakonom o načinu određivanja maksimalnog broja zaposlenih u javnom sektoru, propisano je da naš odbor utvrđuje maksimalan broj zaposlenih za svaku kalendarsku godinu za ukupno 12 državnih organa, organizacija i tela. S tim u vezi, na jednoj od prethodnih sednica doneli smo odluku o načinima i rokovima za dostavljanje podataka koji su odboru potrebni za donošenje odluka o određivanju maksimalnog broja za svaki organ za koji smo zakonom ovlašćeni. Napominjem da su svi organi pobrojani u zakonu dostavili svoje obrazložene predloge koje danas razmatramo. Uočeno je da većina njih ima manji broj zaposlenih nego što je to predviđeno njihovim aktima o sistematizaciji, na koju uglavnom saglasnost daju ili nadležni odbori Narodne skupštine ili čak i Narodne skupštine, kao što je to slučaj sa zaštitnikom građana i poverenikom za zaštitu ravnopravnosti. Pojedini organi samostalno donose pravilnike, međutim, saglasnost na njihove finansijske planove daje ili vlada ili nadležni odbor Narodne skupštine ili sama skupština, pa smo analizirajući postojeću situaciju, a imajući u vidu da bi eventualne izmene sistematizacija iziskivalo i dodatno čekanje odgovarajućih saglasnosti, kako sam već naveo, a što bi moglo da uspori rad tih organa, predlažem da osnovni i jedini kriterijum za određivanje maksimalnog broja zaposlenih bude obezbeđenost finansijskih sredstava za isplatu plata utvrđenih zakonom o budžetu Republike Srbije za 2016. godinu ili za pojedine organe koji se ne finansiraju iz budžeta, već iz sopstvenih prihoda, budu sredstva u finansijskim planovima na koje je saglasnost dala vlada ili Narodna skupština. U elektronskom parlamentu možete da vidite i predloge odluka za svaki organ, kao i dokumentaciju i podatke koje su nam dostavili u vezi sa odobrenim, odnosno raspoloživim finansijskim sredstvima za isplatu plata za traženi broj zaposlenih u ovoj godini. Zamolio bih predstavnike organa koji prisustvuju sednici da dodatno obrazlože i pojasne članovima odbora svoje predloge,
Takođe bih napomenuo da sam dnevni red sačinio prema hronološkom rasporedu pristizanja samih predloga. Prvi je zaštitnik građana. Da li imamo? Da, izvalite. Ono što bih samo dodao, da današnjoj sednici prisustvuje Vladana Jović, zamenik zaštitnika građana, Olja Jovičić, pomoćnik generalnog sekretara zaštitnika građana i Mina Rolović-Jocić, šef kabineta zaštitnika građana. Gospođo Jović, izvolite. Zahvaljujem se, poštovani predsedniče, poštovani članovi odbora, narodni poslanici. Evo, kao što je i predsednik rekao, znači ova procedura je pretpostavljala i proceduru davanja saglasnosti na akt zaštitnika građana. Zaštitnik građana je u novembru 2015. dobio saglasnost Narodne skupštine na akt koji je 2014. u novembru dostavio i na koji je odbor već dao saglasnost. Taj pravilnik predviđa 76 radnih mesta sa 106 izvršilaca, što državnih službenika, što nameštenika. Taj akt je i pravljen u skladu sa načelima odgovornog finansijskog upravljanja, fiskalnog upravljanja, odnosno saglasno nadležnostima i obavezama zaštitnika građana, kao i obimom posla koji je zaštitnik građana proteklih godina imao, i saglasno tome je odbor i Narodna skupština dala saglasnost na taj broj izvršilaca. Kadrovskim planom za 2016. i zakonom o budžetu utvrđeno je prema predlogu zaštitnika građana, prema predlogu finansijskog plana zaštitnika građana, da u 2016. zaštitnik građana može da popuni 96 radnih mesta. To je znači nešto manje od odobrenog u pravilnikom o sistematizaciji, upravo zato što se zaštitnik građana rukovodio, da kažem, jednim domaćinskim upravljanjem, da u prvoj godini od povećanja broja predviđenih izvršilaca u sistematizaciji ne popuni sva radna mesta, i imajući u vidu celokupnu krizu ekonomsku i mogućnost da uskladimo svoj rad i mogućnost zapošljavanja zaposlenih. U tom smislu mi ipak predlažemo da se odluka o maksimalnom broju zaposlenih zaštitnika građana da na broj koji je predviđen samim pravilnikom sistematizaciji, a da u skladu sa donetim zakonom o budžetu i kadrovskim planom zaštitnik građana u 2016. popuni 96 radnih mesta. Hvala. 96 ili 95? Pardon, 95. Pardon, 95, da. Hvala. Zahvaljujem se, gospođo Jović. Hvala. Otvaram raspravu, da li neko želi reći? Gospodine Matić, izvolite. Zahvaljujem. Pa evo, ja ću, imam utisak da je previše zahteva u jednom momentu. Ja sad ne govorim samo o prvoj tački, govorim generalno. Gospodine Matić, izvinite, samo ako možete još jednom da se javite za reč, molim vas. Izvolite, oprostite. Evo, kažem, ne govorim samo o prvoj tački, mislim da ću reći generalno kratko da je previše zahteva za previše proširenja sistematizacije, za popunjavanje radnih mesta na određeno i neodređeno vreme, imajući u vidu štednju i tako dalje. Ja nisam ulazio u detalje pojedinih zahteva, ali imajući u vidu da znam ovu vertikalu države i državnog sektora i lokalne samouprave, jednostavno tamo nije moguće zaposliti gotovo nikog. Tamo su nam isto potrebni ljudi, ali nisam siguran da ovolika masa u ovom momentu je potrebna svim odjednom. To je moj generalni utisak. Ja ne prigovaram na zahteve, ali čini mi se da je ovo 14 zahteva odjednom previše i mislim da je to možda nametno i trenutak, predizborni trenutak. Zahvaljujem. Zahvaljujem se, gospodine Matiću. Podsjetio bih vas samo da je ovo naša zakonska obaveza i da moramo da utvrdimo maksimalan broj zaposlenih, a da je ono što je i rekla gospođa Jović, glavni reper usvojena sistematizacija sa brojem
radnih mesta, a opet ono što je ograničenje, a to su finansijska sredstva opredeljena od strane vlade Republike Srbije. Da li se još neko javlja za reč? Pošto se niko više ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da utvrdimo maksimalan broj u službi zaštitnika građana u 2006. godini, a to je 106 prema sistematizaciji, uz ograničenje da zaštitnik može da zaposli na neodređeno vreme onaj broj lica za koje ima obezbeđene sredstva u budžetu, a iz dokumentacije proizilazi da je to 95 lica. Ja vas molim da glasamo. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo sa 8 glasova za doneli potrebnu odluku. Zahvaljujem se gospođo Jović, takođe zahvaljujem se vašim saradnicima gospođi Jovičić i gospođi Rolović-Jocić. Hvala vam. Druga tačka dnevnog reda, razmatranje predloga poverenika za informacije od javnog značaja i zaštitu ličnosti za utvrđivanje maksimalnog broja zaposlenih na neodređeno vreme u stručnoj službi poverenika za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti za 2016. godinu. Današnjoj sednici prisustvuje gospodin Rodoljub Šabić, poverenik, i gospodin Marinko Radić, generalni sekretar službe poverenika. Gospodine Šabiću, ja vas molim samo da se prijavite za reč. Izvolite, imate reč. Zahvaljujem, gospodine predsedniče. Dame i gospodine, neću trošiti vaše vreme velike, jer imate dosta posla, ali naravno, dakle, konstatovaću samo da su svi oni uslovi koje gospodin predsednik apostrofirao u ovom slučaju ispunjeni, da zahtev koji ja, odnosno predlog koji dajem, da se zasniva, dakle, na ispunjavanju tih uslova. Što se tiče impresije, gospodin Nernog poslanika od malo pre, da je mnogo zahteva, ja moram da ne bi ostalo nesporazume da kažem, da je to uslovljeno mehanizmom zakona o utvrđivanju maksimalnog broja zaposlenih. Dakle, ovaj broj koji predlažemo, ovo je broj na koji sam ja dobio saglasnost ovog odbora pre dve godine, 2014. godine. Dakle, to je broj koji je pretpostavka iz izradu akta o sistematizaciji. Iako poverenik ima obezbeđena sredstva i do sad je imao obezbeđena sredstva za veći broj ljudi, nije uvek iskoristio. Ja živim u uverenju da ćemo možda uspeti da smanjimo broj žalbi, a ne stalno povećavati broj zaposlenih. Ali, dakle, svi su uslovi ispunjeni i broj koji ja predlažim je broj na koji je ovaj isti odbor dao saglasnost negde od kraja 2014. godine. Tako je. Zahvaljujem se gospodine Šabiću. Otvaram raspravu. Da li neko želi reč? Pošto se niko više ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da utvrdimo da maksimalan broj u službi poverenika u 2016. i maksimalan broj zaposlenih u 2016. godini bude 94 prema sistematizaciji, a i za koji broj su obezbeđena sredstva u budžetu. Molim vas da glasamo. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo sa 10 glasova za doneli potrebnu odluku. Gospodine Šabiću, ja vam se zahvaljujem. Gospodine Radiću takođe. Prijetno. Prijetno. Treća tačka dnevnog reda, razmatranje predloga Komisije za zaštitu konkurencije za utvrđivanje maksimalnog broja zaposlenih na neodređeno vreme u stručnoj službi Komisije za zaštitu konkurencije za 2016. godinu. Sednici prisustvuju dr. Dragan Penezić, sekretar Komisije za zaštitu konkurencije, i gospođa Milica Stanković, rukovodilac sektora za normativno-pravne, kadrovske i opšte poslove Komisije za zaštitu konkurencije. Kod Komisije saglasnost na finansijski plan daje vlada, koja je isto odobrila za 2016. godinu. Ja vas molim samo da se prijavite za reč, morat ćete elektronski, molim vas. Izvolite, gospodine Penezić, imate reč. Zahvaljujem. Poštujući vreme i članova odbora i kolega iz institucija, veoma kratko ću samo pojasniti naš zahtev. Dakle, Komisija za zaštitu konkurencije predlaže da se odredi maksimalan broj zaposlenih od 54 u našoj instituciji. Naglašavam da trenutno je 40 zaposlenih u okviru komisije, na koji broj treba dodati i predsednika i tri člana saveta koji su u radnom odnosu. Komisija inače duži niz godina ima jedan veoma skroman broj i zaposlenih i skromnu sistematizaciju, iako je povećan obim posla, bi eventualno zahtevao i veći broj zaposlenih, ali
s obzirom da racionalno poslujemo i finansiramo se iz sopstvenih prihoda, dakle nismo ni dinar budžeta, ni dinar iz sredstava budžeta od svog osnivanja niti dobili, niti tražili. Nastavljamo sa takvom praksom. Kao što ste vi, predsedniče, rekli, vlada je već dala saglasnost na naš finansijski plan koji je obuhvatio ovakav broj zaposlenih i ovakvu sistematizaciju radnih mesta, tako da bismo zamolili da se usvoji ovaj naš zahtev. Zahvaljujem se, gospodine Peneziću. Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Pošto se niko više ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da utvrdimo maksimalan broj u službi komisije za 2016. godinu i da taj broj bude 54 prema sistematizaciji i za koji broj su obezbeđena sredstva finansijskim planom. Molim vas da glasamo. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo sa 11 glasova jednoglasno doneli potrebnu odluku. Gospođo Stanković, gospodine Peneziću, zahvaljujem se na radu i pozdravite predsednika, poželite mu brz oporavak. Četvrta tačka, razmatranje predloga Fiskalnog saveta za utvrđivanje maksimalnog broja zaposlenih na neodređeno vreme u stručnim službama Fiskalnog saveta za 2016. godinu. U sednici prisustvuju gospodin Vladimir Vučković, član Fiskalnog saveta, i gospođa Zlatiborka Andrejić, sekretar Fiskalnog saveta. Izvolite, gospodine Vučković, imate reč. Dobar dan, hvala. Evo, iskoristio bih priliku da se zahvalim na saradnji članovima odbora i predsedniku odbora. Mi smo sve ove godine s vama, čini mi se, imali odličnu saradnju. Uspevali smo da na odborima rešimo sve nedoumice i da, evo, zajednički gradimo instituciju kao što je Fiskalni savet. Mi od početka imamo 17 zaposlenih po sistematizaciji, sistematizovanih. Polako gradimo instituciju i sad smo stigli negde oko polovine tog broja i važno je, kao što evo i svi kažu, da se uklapamo u ta godišnja budžetska sredstva. Taj neki naš prvi budžet je bio oko 70 miliona dinara, sada je oko 33 miliona dinara, tako da evo, znati sami da smo ovde često pričali o našoj i sistematizaciji, broju zaposlenih, trudimo se da na sopstvenom primeru pokažemo potrebu da se sprovede ta fiskalna konsolidacija. Zahvaljujem se, gospodine Vučkoviću. Otvaram raspravu, da li neko želi reč? Pošto se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da utvrdimo da maksimalan broj u službi Fiskalnog saveta bude 17 prema sistematizaciji, uz ograničenje da savet može da zaposli na neodređeno vreme onaj broj lica za koje ima obezbeđene sredstva u budžetu, a iz dokumentacije proizilazi da je to 8 lica. Molim vas da glasamo. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo sa 12 glasova za jednoglasno doneli potrebnu odluku. Gospodine Vučkoviću, gospođo Andrejić, ja se vama zahvaljujem i pošto je ovo moje verovatno poslednje predsedavanje administrativnim odborom, zahvaljujem se na onim lepim rečima i u ime koleginice i kolege i u svoje lično ime. Svako dobro, prijatno. Prelazimo na petu tačku dnevnog reda, razmatranje predloga Agencije za borbu protiv korupcije za utvrđivanje maksimalnog broja zaposlenih na neodređeno vreme u stručnoj službi Agencije za borbu protiv korupcije za 2016. godinu. Sednici prisustuje Milan Prebiračević, pomoćnik direktora za opšte poslove. Takođe, sednici prisustuje gospođa Milica, zahvaljujem se, gospodina Prebiračevića bih zamolio da nam ujedno obrazloži zahtev Agencije za borbu protiv korupcije za davanje saglasnosti za angažovanje lica po osnovu ugovora o privremenim i povremenim poslovima u svojstvu posmatrača za obavljanje poslova posmatranja izbornih kampanja političkih subjekata u 2016. godini iz tačke 12 dnevnog reda. Mislim da je tako racionalnije da spojimo i petu, ali i 12. tačku da možete da obrazložite, a onda ćemo se glasati posebno kada ta tačka bude došla na red. Samo sekundu, izvolite, imate reči. Na date reči, ja bih se pre svega izvinio u ime direktora i zamenika direktora koji nisu bili u mogućnosti
Da, pristo ovaj... Da, ti babić. Reč bi, tako smo se mi između nas organizovali, dao koleginici Božanić, koja će detaljno obrazložiti oba zahteva. U redu. Zahvaljujem se. Samo ćete se prijaviti, molim vas, gospodine Božanić. Izvolite, imate reč. Zahvaljujem, možda neće biti toliko detaljno, s obzirom da smo detaljno obrazloženje i zahtev dostavili u pisanoj formi. U vezi sa petom tačkom, rekla bih, neću nabrajati nadležnosti agencije, pretpostavljam da ih svi dobro znaju, a dostavili smo ih. Hoću kažem da trenutni procenat zaposlenih u agenciji je 59% u odnosu na važeću sistematizaciju. U skladu sa pravilnikom o unutrašnjem uređenju, ukupno je sistematizovano 139 radnih mesta, od čega je, kao što sam rekla, 59% popunjeno. Zakonom o budžetu Republike Srbije za 2016. godinu obezbeđena su sredstva za plate zaposlenih, i to za direktora, zamenika i 82 zaposlena u Agenciji za borbu protiv korupcije, što je naravno usklađeno sa kadrovskim planom Agencije za 2016. i sa finansijskim planom Agencije za 2016. godinu. Takođe ste dobili detaljan podatak koliko je trenutno, koliko iznosi trenutno broj zaposlenih na dan 5. februara, a to je 81 zaposlen. Tako da ću zamoliti nadležni odbor da razmotri predlog za utvrđivanje maksimalnog broja u skladu sa našim predlogom. Što se tiče 12. tačke, takođe je, pretpostavljam da vam je svima poznato da u skladu sa zakonom o Agenciji za borbu protiv korupcije, ali i u skladu sa zakonom o finansiranju političkih aktivnosti, Agencija za borbu protiv korupcije je u obavezi da angažuje posmatrače aktuelnih izbornih kampanja. U tom smislu agencija je izvršila procenu i u skladu sa internim pravilnikom o posmatračima izborne kampanje, takođe u skladu sa finansijskim planom, uređena je odluka o specifikaciji troškova i sredstva su obezbeđene u okviru tekuće budžetske rezerve. Procena agencije je da je za adekvatan monitoring neophodno angažovanje 134 terenska posmatrača. Presek smo dostavili u pisanoj formi i u tom kontekstu kolega će možda detaljnije reći koliko je, da kažem, ovaj put procenjeno manje nego u odnosu na... 160 je, čini mi se, bilo za izbore 2014. U prošlom izboru smo stavili na 134, znači manji je broj posmatrača, ali smo takođe i uslovili naknade. Oni su smanjeni u proseku za oko 25% u odnosu na izbore, odnosno za monitoring izbora koji je određen u 2012. i 2014. godini. Tako da je to ove godine zahvatilo sredstva iz tekuće budžetske rezerve u ukupnom iznosu nešto većem od 19 miliona dinara, što je značajno manji iznos nego što je to bilo ranijih izbornih kampanja, što je doprinos agencije, naravno, intenciji ka štednji u 2016. godini. Ja vam se zahvaljujem. Otvaram raspravu, da li neko želi reč? Pošto se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da utvrdimo da maksimalan broj zaposlenih u službi agencije bude 139 prema sistematizaciji, uz ograničenje da agencija može da zaposli na neodređeno vreme onaj broj lica u 2016. za koji ima obezbeđena sredstva u budžetu, a iz dokumentacije proizilazi da je to 82 lica, direktor i zamenik direktora ne ulaze u broj lica zaposlenih na neodređeno vreme. Molim vas da glasamo. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo sa 11 glasova za doneli potrebnu odluku. Gospodine Prebiračeviću i gospođo Božanić, zahvaljujem vam se
na radu. Ja ću vas samo zamoliti da ostanete ipak ako bude bilo pitanja vezane za u okviru 12. tačke. Ako ne, prelazimo na... Posebno će se glasati, tako je. Šesta tačka dnevnog reda, razmatranje predloga državne revizorske institucije za utvrđivanje maksimalnog broja zaposlenih na neodređeno vreme u državnoj revizorskoj instituciji za 2016. godinu. Današnjoj sednici prisustvuje gospodin Radoslav Sretenović, predsednik državne revizorske institucije i gospođa Mirjana Marković, sekretar institucije. Gospodine Sretenoviću, pretpostavljam da želite da nam se obratite. Izvolite, imate reč. Zahvaljujem se, predsedniče, i upućujem zahvalnost svim članovima administrativnog odbora koji su danas prisutni. Naime, mi smo svojim zahtevom već u administrativnom odboru uputili predlog za donošenje odluke o ukupnom broju zaposlenih za 2016. godinu. Samo bih napomenuo da pravilnikom o unutrašnjoj organizaciji i sistematizaciji radnih mesta u državnoj revizorskoj instituciji je sistematizovano ukupno 113 radnih mesta sa ukupno 426 izvršilaca. Svojim kadrovskim planom državna revizorska institucija je predvidela da ukupan broj zaposlenih do 31.12.2016. godine bude 314, što bi to iznosilo negde 73% ukupnog broja sistematizovanih radnih mesta. Naime, mi smo već krajem 2015. godine dobili saglasnost od administrativnog odbora za popunu radnih mesta, to je broj 12, bit će popunjena. Pre nekih nedelju dve dobili smo i saglasnost za 22 zaposlena, što bi praktično imali još dopunu 11 zaposlenih koji bi imali ukupno 314 institucija. Za ovaj broj od 314 ukupan broj zaposlenih, dakle, obezbeđena su sva sredstva u finansijskom planu, a hteo bih da napomenem da državna revizorska institucija već sprovodi projekat utvrđivanja ukupnog broja zaposlenih u instituciji na nivou same institucije od strane SIGME, da li je to optimalan broj u budućnosti 426, 500, 600, 300 i 200, tako da smo tražili neutralnu instituciju koja će da kaže ovoj državnoj revizorskoj instituciji Srbije je potreban taj i taj broj da bi izvršavala svoju nadležnost. O tome kada bude ta analiza gotova, dostavit ću vam potrebno broj. Hvala. Zahvaljujem se, gospodine Sretenoviću. Otvaram raspravu, da li neko želi reč? Pošto se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da utvrdimo da maksimalan broj u službi državne revizorske institucije bude 426 prema sistematizaciji, uz ograničenje da savet može da zaposli na neodređeno vreme onaj broj lica za koje ima obezbeđena sredstva u budžetu, a iz dokumentacije proizilazi da je to 314 lica. Molim vas da glasamo. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo sa 10 glasova za doneli odgovarajuću odluku. Gospodine Sretenoviću, gospođo Marković, zahvaljujem se na radu. Doviđenja, prijatno. Sedma tačka dnevnog reda, razmatranje predloga poverenika za zaštitu ravnopravnosti za utvrđivanje maksimalnog broja zaposlenih na neodređeno vreme u stručnoj službi poverenika za zaštitu ravnopravnosti. Ovde mi je zapisano da je gospođa Janković trebala da bude tu, međutim, zbog zdravstvenih problema nije prisutna. Tu je gospođa Marija Malinović. Zahvaljujem se. Gospođo Malinović, samo ćete se prijaviti za reč, morate. Molim vas. Gospođo Malinović, izvolite, imate reč. Poštovani predsedniče, poštovane narodne poslanice i poslanici, pre svega povereničino izvinjenje što nije mogla danas zbog bolesti da prisustvuje ovoj sednici.
Znači, imajući u vidu da je Narodna skupština Republike Srbije još 2012. godine dala saglasnost na pravilnik o sistematizaciji poverenika za 60 izvršilaca, naš predlog, obrazloženi predlog i sadrži taj ukupan broj izvršilaca kao maksimalan broj koji na osnovu ovog zakona bude utvrđen, a s tim što je za 2016. godinu planirano 41 kadrovskim planom i sredstvima koja su obezbeđena zakonom o budžetu, da taj maksimalan broj za 2016. bude 41 izvršilac. Kapacitet bi tada došao na 68% od ukupnog broja dozvoljenog znači zaposlenih u stručnoj službi, naravno zbog prostornog manjka i nedovoljnih prostornih kapaciteta, tek smo krajem godine 2015. dobili prostor novi koji ćemo moći da se proširimo, tako da ostajemo pri našem predlogu. Zahvaljujem se, gospođo Malinović. Otvaram raspravu, da li neko želi reč? Pošto se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da utvrdimo da maksimalan broj u službi poverenika bude 60 prema sistematizaciji, uz ograničenje da poverenik može da zaposli na neodređeno vreme onaj broj lica za koji ima obezbeđena sredstva u budžetu, a iz dokumentacije proizilazi da je to 41 lice, ja se izvinjavam, poverenica. Molim vas da glasamo. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo sa 11 glasova za doneli potrebnu odluku. Gospođo Malinović, zahvaljujem se, pozdravite gospođo Janković i poželite joj brz oporavak. Osma tačka dnevnog reda, razmatranje predloga Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki za određivanje maksimalnog broja zaposlenih na neodređeno vreme u službi Republičke komisije za 2016. godinu. U današnjoj sednici prisustvuje gospođa Hana Hukić, predsednik komisije, i gospođa Ivana Toto, pomoćnik sekretara za opšte i kadrovske poslove. Gospođo Hukić, pretpostavljam da želite da nam se obratite, samo ćete morati elektronski, molim vas. Izvolite, imate reč. Hvala vam, poštovani predsedniče, poštovani članovi odbora, narodni poslanici. Republička komisija za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki dostavila je predlog za donošenje odluke o utvrđivanju maksimalnog broja zaposlenih za 2016. godinu. Taj predlog formiran je u svemu u skladu sa kadrovskim planom na koji je pribavljena saglasnost Ministarstva finansija i naravno sam kadrovski plan sačinjen je u skladu sa finansijskim sredstvima koje su obezbeđena zakonom o budžetu za 2016. za predmetnu namenu. Predlog je u odnosu na sadašnje stanje, na trenutno stanje u pogledu broja stalno zaposlenih predstavlja neznatno povećanje. U ovom trenutku Republička komisija ima 51 lice zaposleno na neodređeno vreme, a predlog maksimalnog broja zaposlenih je 54 izvršioca. Reč je o popunjavanju dva upražnjena radna mesta. Mesta su upražnjena zbog raskida radnog odnosa krajem prethodne godine i za popunjavanje jednog slobodnog radnog mesta. Ponovit ću, finansijska sredstva za ovu namenu su obezbeđena. Kada je reč o izabranim licima, Zakonom o javnim nabavkama, u stvari izmenama zakona iz 2015. godine, predviđeno je da Republička komisija ima ukupno 9 izabranih lica, 8 članova i predsednika. U ovom trenutku Republička komisija ima ukupno 7 izabranih lica, 6 članova i predsednika. Po mojim saznanjima, u toku je konkurs, raspisan je konkurs za izbor još 2 člana, tako da se može očekivati u toku ove godine, znači u tom smislu popunjavanje, tako da će biti i 9 izabranih lica. I samo bih na kraju napomenula da je u odnosu na prethodnu godinu predlog maksimalnog broja stalno zaposlenih umanjen, znači prošle godine je bilo odobreno 60 zaposlenih, a u odnosu na našu sistematizaciju važeću taj broj je značajno manji jer sistematizacijom je predloženo ukupno, u stvari je predviđeno ukupno 82 stalno zaposlene. Hvala. Zahvaljujem se, gospođo Hukić. Otvaram raspravu, da li neko želi reč? Gospodine Milićević, još uvijek niste u sistemu, da li želite reći ili možemo da idemo dalje? Hvala. Pošto se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da utvrdimo da maksimalan broj zaposlenih u službi komisije bude 54, za koje komisija ima obezbeđene sredstva u budžetu za ovu godinu. Molim vas da glasamo. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo sa 12 glasova
za doneli potrebnu odluku. Gospođo Hukić, gospođo Toto, zahvaljujem se na radu. 9. tačka dnevnog reda, razmatranje predloga regulatornog tela za elektronske medije za određivanje maksimalnog broja zaposlenih na neodređeno vreme u stručnoj službi regulatornog tela za elektronske medije za 2016. godinu. Današnjoj sednici prisustvuje gospođa Olivera Zekić, član saveta. Vidim da za gospođu Zekić nema tih prepreka, ovako lako ih prođe. Zahvaljujem se, gospođo Zekić. Hvala. Pretpostavljam da ćete nam obrazložiti zahtjev, samo se prijavite za reč. Izvolite, imate reč. Evo ovako, pravilnikom o unutrašnjoj organizaciji i sistematizaciji radnih mesta u regulatornom telu za elektronske medije sistematizovano je ukupno 37 radnih mesta na kojima je zaposleno ukupno 84 izvršioca, ali mi ovom sistematizacijom predviđamo, odnosno tražimo ukupno 105 izvršilaca i to na način koji sam vam predstavila. Ne znam koliko gospoda poslovnici znaju, ali nama se obim posla povećao s obzirom na to da smo prvo radili po zakonu o radiodifuziji i sada radimo po zakonu o elektronskim medijima, tako da je korpus našeg posla od spremanja košuljica do nekih momenta koji bi trebalo da radi nadzorni odbor Skupštine za praćenje izbora, ali koji nije, nažalost, osnovan. Napravit ćemo ga... Od 2004. čini mi se. Od 2004. jednog dana ćemo ga valjda napraviti, a sa druge strane da podvučem da smo mi, da nismo na budžetu, da mi sami privređujemo, da smo 2015. platili 1 milijardu dinara u budžet Republike Srbije i da sva ova sredstva za 105 izvršilaca imamo. Eto, hvala. Zahvaljujem se, gospođo Zekić. Otvaram raspravu, da li neko želi reč? Pošto se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da utvrdimo da maksimalan broj u službi komisije u 2016. godini bude 105 prema sistematizaciji, uz ograničenje da REM može da zaposle na neodređeno vreme onaj broj lica za koja ima obezbeđena za isplatu plata obezbeđena sredstva za isplatu plata predviđeni finansijskim planom regulatora za 2015. godinu, na koje je saglasnost dala Narodna skupština, službeni glasnik Republike Srbije broj 101/15, do davanja saglasnosti Narodne skupštine na finansijski plan regulatora za 2016. godinu, a to je 78. To tako je i zahteva. Molim vas da glasamo. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo sa 10 glasova za doneli potrebnu odluku. Gospođo Zekić, zahvaljujem se na radu. 10. tačka dnevnog reda, razmatranje predloga Komisije za hartije od vrednosti za utvrđivanje maksimalnog broja zaposlenih na neodređeno vreme u Komisiji za hartije od vrednosti za 2016. godinu. Današnjoj sednici prisustvuju gospodin Žarko Milićević, predsednik Komisije za hartije od vrednosti, i gospodin Željko Vulović, direktor sektora za pravne, kadrovske i opšte poslove Komisije za hartije od vrednosti. Gospodine Milićeviću, pretpostavljam da želite reč. Izvolite. Hvala vam, najpre poštovani predsedniče, poštovani članovi odbora. Hvala vam za saglasnost koju smo dobili na vašoj prethodnoj sednici za angažovanje ispitivača. To nam zaista mnogo znači u daljem razvoju našeg tržišta kapitala. Posle dužeg čekanja. Opravdano. Hteo bih samo da kažem, finansijskim planom predvideli smo sredstva za 38 zaposlenih na neodređeno vreme, trenutan broj je 34 i treba imati u vidu da od ta 34 petoro su predsednici članovi komisije koji su isto lica u radnom odnosu. Tako da trenutno raspolažemo sa 29 izvršilaca, uvodimo novu regulativu koja se odnosi na adekvatnost kapitala brokersko-dilerskih društava i prosto sve što bude rađeno, bit će rađeno u funkciji uvođenja te regulative. A svakako imamo i više nego dovoljno sredstava za prijem 38 zaposlenih na neodređeno vreme. Eto, zahvaljujem. Zahvaljujem se vama, gospodine Milićeviću. Otvaram raspravu, da li neko želi reći? Pošto se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da utvrdimo da maksimalan broj zaposlenih u službi komisije bude 52 prema sistematizaciji,
uz ograničenje da komisija može da zaposle na neodređeno vreme onaj broj lica za koje ima obezbeđenu masu sredstava za isplatu plata, predviđenu odlukom o privremenom finansiranju u prvom kvartalu 2016. godine, a do donošenja odluke Narodne skupštine o davanju saglasnosti na finansijski plan komisije za 2016. godinu. Molim vas da glasamo. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo sa 12 glasova za usvojili potrebnu odluku. Gospodine Milićeviću, gospodine Voloviću, zahvaljujem se na današnjem prisustvu sednici odbora. 11. tačka dnevnog reda, razmatranje predloga Narodne skupštine za utvrđivanje maksimalnog broja zaposlenih na neodređeno vreme u službi Narodne skupštine za 2016. godinu. Današnjoj sednici prisustvuje Branko Marinković, zamenik generalnog sekretara. Gospodine Marinkoviću, izvolite, imate reč. Zahvaljujem se, gospodine Babiću. Poštujući zakonsku obavezu i odluku ovog odbora o načinu i rokovima za dostavljanje podataka za utvrđivanje maksimalnog broja zaposlenih na neodređeno vreme, dostavljen vam je obrazloženi predlog radi donošenja odluke. Podsetio bih da je ovaj odbor dao saglasnost na izmene sistematizacije 4. marta 2015. godine, kojim je broj izvršilaca smanjen sa broja od 536 na broj od 519, što je bilo u skladu sa merama štednje koje utvrdila Vlada Republike Srbije, a da je racionalizacija zaposlenih u službi obuhvatila uglavnom izvršilačka mesta u zvanju viši samostalni savjetnik, čime je postignuta značajna ušteda u trošenju budžetskih sredstava. Postojeći broj zaposlenih koji je predviđen pravilnikom o unutrašnjem uređenju i sistematizaciji radnih mesta omogućava nesmetan rad, dalje unapređenje kvaliteta i modernizaciju rada stručne službe u skladu sa najboljom parlamentarnom praksom. U vezi s tim, predložio bih da ostane postojeći broj izvršilaca na neodređeno vreme, uz mogućnost prijema zaposlenih na neodređeno vreme u skladu sa utvrđenim kadrovskim planom i sredstvima koje su predviđena skupštinskim budžetom za 2016. godinu. Zahvaljujem se, gospodine Marinkoviću. Otvaram raspravu, da li neko želi reč? Pošto se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da utvrdimo da maksimalan broj u službi Narodne skupštine Republike Srbije bude 456 prema sistematizaciji, uz ograničenje da Narodna skupština može da ima onaj broj zaposlenih na neodređeno vreme za koji ima obezbeđenu masu sredstava za isplatu plata utvrđeno skupštinskim budžetom za 2016. godinu, koji je sastavni deo zakona o budžetu Republike Srbije za 2016. godinu. Molim vas da glasamo. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo sa 12 glasova za usvojili potrebnu odluku. Gospodine Marinkoviću, zahvaljujem se. Prelazimo na 12. tačku dnevnog reda, to je zahtjev Agencije za borbu protiv korupcije za davanje saglasnosti za angažovanje lica po osnovu ugovora o privremenim i povremenim poslovima u svojstvu posmatrača za obavljanje poslova posmatranja izbornih kampanja političkih subjekata u 2016. godini. S obzirom da smo od strane predstavnika Agencije za borbu protiv korupcije dobili obrazloženje zahtjeva za posmatrače za izbore, ja ću još jednom pitati i otvoriti raspravu da li neko želi reč. Pošto se niko ne javlja za reč, predlažem da damo saglasnost Agenciji za borbu protiv korupcije za angažovanje 134 posmatrača aktuelnih izbornih kampanja političkih subjekata za koje su obezbeđena sredstva iz tekuće budžetske rezerve. Molim vas da glasamo. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo sa 11 glasova za doneli potreban zaključak. Svemir Previračeviću, zahvaljujem se. Pozdravite moju prezimenjakinju, naravno. Prelazimo na 13. tačku dnevnog reda, razmatranje predloga Agencije za energetiku za utvrđivanje maksimalnog broja zaposlenih na neodređeno vreme u službi Agencije za 2016. godinu. Današnjoj sednici prisustvuje gospodin Goran Petković, član Saveta Agencije za energetiku, i gospodin Gordan Tanić, rukovodilac sektora za ekonomsko-finansijske poslove. Gospodine Petkoviću, pretpostavljam da želite reč. Izvolite. Uvaženi predsjedniče, uvaženi članovi odbora, Agencija
za energetiku Republike Srbije ima sistematizovanih 76 radnih mesta, ali prema odobrenom posljednjem finansijskom planu za 2015. godinu mi smo tada tražili 47 izvršioca. Dakle, razgovaramo o tom broju. 47, a ovo će o ovom broju kada bude aktuelno, jel? Tako da, hoću da kažem da u odnosu na postojeći broj izvršioca koje sada imamo, to je praktično prijem 5 izvršioca, od kojih su 4 nova, a jedan je lice koje je otišlo u penziju pa da ga zameni. Eto, to je najkraće. Zahvaljujem se gospodine Petkoviću. Otvaram raspravu, da li neko želi reč? Pošto se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da utvrdimo da maksimalan broj zaposlenih na neodređeno vreme u službi agencije bude 47, za koji broj agencija ima obezbeđenu masu sredstava za isplatu plata predviđenih finansijskim planom agencije za 2015. godinu, na koje je saglasnost dala Narodna skupština. Molim vas da glasamo. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo sa 11 glasova za doneli potrebnu odluku. Gospodine Petkoviću, gospodine Taniću, zahvaljujem se na radu. 14. tačka dnevnog reda razno. Da li ima predloga i pitanja? Ako nema, ja pretpostavljam da je ovo poslednja sednica u ovom sazivu, poslednja sednica administrativnog odbora kojom predsedavam i ja vam se zahvaljujem na radu u ovom sazivu i na radu kolegama i koleginicama koje su bili deo administrativnog odbora i u 9. sazivu. Svima vama želim i ličnu i porodičnu i političku sreću i dobro zdravlje i nadam se da ćemo se sretati, viđati i sarađivati. Svako dobro još jedno. Ne možemo zaboraviti.